Dobar dan, dobro veče, dobro jutro, ne znam kada ćete gledati. Ja sam Lela, danas govorim o tome zašto su ljudi u Auschwitzu bili zdravi i kasnije kada je sva ta golgota prošla, zapravo ko je preživeo, bio jako, jako dugovečan. Imamo podatke da skoro 85% ljudi koji su preživeli Auschwitz su doživjeli preko 90 i nešto godina, a mnogi od njih i preko 100. Imala sam sreću da sam slušala jednog ruskog doktora nauka, jednog naučnika koji je govorio o imunitetu, tako nekim lepim jezikom da može svako da ga razume. Jedan sjajan doktor koji mi je objasnio neke stvari za koje sam se uvek pitala i imam čast da vam prenesem to znanje koje sam dobila od njega i sami ćemo zaključiti zašto su ljudi u logoru kasnije bili dugovečni. Ovo je jedna zanimljiva priča, čućete do kraja, stvari sami ćemo doći do nekog zaključka. Objasnit ću vam šta sam ja uradila po tom pitanju da ja budem zdrava. Duše, nemam nameru da živim 90 godina, ali da bar proživim te neke godine kasnije, bar u 70. Onako na neki pravi i dobar način. Sve bolesti koje nam se stvore su samo iz jednog jedinog razloga, kaže doktor, ruski naučnik, doktor, i sad ću vam objasniti o čemu se radi. Pažljivo slušajte, zavalite se, ko me gleda prvi put, neka me zaprati, bit će na mom kanalu u budućnosti jako zanimljivi videi. Ko me se dopada ovaj video i ko smatra da zaslužujem jedan like, ajde like, i da krenemo. Znači, kao što rekoh, prisustvovala sam predavanju jednog ruskog doktora koji je objasnio o čemu se radi. Sve ono što sam ja bila u nekoj nedoumici sam dobila saznanje od tog doktora i hvala mu puno. To u mnogome, ovo što ću ja vama pričati, i govori o tome zašto korona napada starije ljude, ne baš toliko mlađu populaciju, ako i napadne, zašto je napala mlađu populaciju. Sve ima razlog, sami ćete doći do mnogih zaključaka. Svaka bolest dolazi i samo iz jednog jedinog razloga, a to su, ajde, idemo redom. On je počeo da priča o imunitetu. Imunitet je zapravo najvažnija stvar. Znači, imamo imunitet koji smo dobili s rođenjem, to nam je taj prvi imunitet koji smo dobili nasledstvom od roditelja, koji je stečen rođenjem, a imamo taj drugi imunitet koji dobijamo kasnije kroz život, kroz naše navike, kroz hranu, kroz naše ophođenje prema našem zdravlju. Ovaj prvi imunitet je zadužen i on je u stvari možda slabiji imunitet, ali je zadužen da se bori protiv bolesti onako u prvim redovima. Doktor je lepo to objasnio, da on kada dođe do neke bolesti, on bolest ne može da uništi. Taj prvi imunitet koji smo dobili rođenjem, on može bolest samo da razbije kao čekićem, da se bolest rasparča u par nekih parčića i onda čeka taj naš novi imunitet da dođe i da dokusuri bolest do kraja. Znači, prvi imunitet koji smo dobili, on ide u prve redove, pravi odbrambenu neku zonu, udara tu neku bolest, bakteriju, parazite, viruse, nebitno, i onda dolazi taj naš drugi imunitet koji mora da dokusuri tu neku bolest. Šta se dešava ako mi nemamo taj stečeni dobar imunitet kako treba? Znači, mi nećemo uspeti da se izborimo sa tom bolešću. Šta je to u tom našem novom imunitetu što ide i napada bolest? To su zapravo limfociti. Limfociti su, sad ja neću da vam se izražavam stručno da bi mogli da shvatite, znači limfociti odlaze, dobijaju signale i odlaze da napadnu neku bolest koja nas je spopala. Limfociti ubijaju mnoge bolesti, čak ubijaju i maligne ćelije,
i naši limfociti vremenom s godinama prestaju da budu snažni, izgube se, istroše se. Zašto se troše ti limfociti? To je jako zanimljivo. Troše se zato što stalno rade na nekim mestima gde je stalno neki alarm, a to su naša creva. Znači, mi u crevima imamo bakterije koje su dobre bakterije, koje treba da postoje u našim crevima, kojih ima često, limfociti dolaze, obavljaju neke stvari, obnavljaju se, imamo neke alarme, limfocit kreće kroz telo, nadzire, sve to limfocit radi. Ali ako limfocit stalno mora da ide u naša creva, jer su nam creva prepuna toksina, raznih bakterija kojih ne treba da bude, prepuna su koje čega, teških metala. Limfociti stalno i stalno odlaze u naša creva i tamo se troše. Limfocit može da se potroši. S godinama limfociti se troše. To vam je sad kao, evo ja ću vam pokazati, ja sad nemam u kući jednu malu šibicu, imamo ovu jednu veliku, ali evo, ovo je limfocit. I on radi, evo radi. Ovo sada što gori radi. I sada zamislite, dete ima zdrav limfocit ceo, starija osoba koja ima, ne znam, 50 godina, 60, limfocit je došao i izgoreo. Evo, on je sada na pola, a zamislite za još par godina bit će dovde. A zamislite sada razliku kod mlađih osoba gde ne postoje takve stvari, limfocit je lep, zdrav, ceo. Ono što se desi, ovaj limfocit više nije upotrebljiv. Upotrebljiv je samo možda evo ovoliko. I on će još više da odradi svoj posao, nestaće. E sad, najvažnija stvar u celoj priči je kako te limfocite obnoviti. Kako da ti limfociti nama sa 50, 60, 70 godina rade i budu celi, budu obnovljeni. E, to je ključno. Sve bolesti, počev od malignih bolesti, autoimunih bolesti, depresija, čak alergija, štitna žlezda, apsolutno, ljudi, sve bolesti počinju od tankog creva. Tu nam se skladištu te sve neke patogene bakterije, virusi, sve to nešto otrovi, sve je u crevima, a limfociti dolaze i samo rade, troše se. I onda kada nam razbukti se bolest negde drugde, ovaj limfocit koji je izgoreo, nema više snagu da dolazi tamo gde treba da odradi svoj posao. Tako i kod korone se desilo, da kod starijih ljudi ti limfociti su jako loši, nema ih puno, ne obnavljaju se, ne dolaze novi i ne mogu da se izbore sa virusom. Zato kod mlađe dece to nije tako, zato mlađe deca slabije oboljevaju ili ako obole jako to dobro pregrme ili tinejdžeri ili tako mlade osobe. Šta se dešava? Ko je nastradao od korone, a mlađi je, znači, verovatno je bio gojazan. Eto zašto gojazni ljudi lošije prođu. Zato što su im creva puna toksina i bakterija i njihovi limfociti su istrošeni. Ne mogu da se bore sa bolestima, jer ako, sada dajem primer, treba da imate armiju od 5000 limfocita, vi imate 2000 jer 3000 je pomrlo tamo u tom nekom tankom crevu i u debelom crevu. Umrlo zato što su toliko imali posla tamo da oni sada nemaju vremena da srede virus korone ili neki drugi virus ili bilo šta. Limfociti se ulenje se i zato se ne obnavljaju. Limfociti moraju da se obnavljaju. Da odložim samo ovo. Zašto se ne obnavljaju? Uvek sam se pitala kada tako neko kaže fizička aktivnost, ja sam se uvek pitala, dobro, šta sad fizička aktivnost? Ja sam uvek volala da znam, da mi neko stručno objasni zašto fizička aktivnost. I dobijem sada po prvi put odgovor od sjajnog ruskog doktora. Zašto fizička aktivnost? Zato što fizička aktivnost aktivira limfocite da se obnavljaju uz pomoć adrenalina. Obično se adrenalin vezuje za neku emociju, da taj adrenalin skače
zato što se bavite nekim ludačkim sportom, nekim gde skače adrenalin, mnogi ljudi uživaju u tom adrenalinu, a niko ne govori o tome da adrenalin zapravo u našem telu postoji da bi dao signal za opasnost. Tako, mi trebamo da sami aktiviramo adrenalin, naravno ne moramo da skačemo sa planine, možemo samo sa nekom dobrom šetnjom, laganom, ili sa nekim možda bržim hodom, adrenalin ipak se podiže. Kada se podiže adrenalin, on tako dobro ubija limfocite koji su stariji, zamenjuje ih za nove i vi imate novu armiju spremnu za ne daj Bože. Što više fizičke aktivnosti, to više dobrih limfocita. Ko baš nije spreman da se bavi nekom fizičkom aktivnošću, kao što ja ne stižem, niti da šetam, ja sam nabavila, zapravo muž mi je nabavio spravu onu za kućno trčanje, ali tako se kaže, pa ću to moći, ali ko ne može sebi da priušti, neka počne bar malo da šeta, bar koliko toliko. Međutim, ima druga stvar koja može da se uradi za te limfocite i ako ne šetate, da očistite tanko i debelo crevo jednom za svagda, da očistite parazite, razne bakterije, teške metale sa proizvodima koji su za čišćenje creva. Ono što sam ja izučavala, jer sam rešila da dovedem svoje zdravstveno stanje u dobro zdravstveno stanje, kome gleda sada prvi put, ne zna možda da sam ja doživela infarkt, da sam imala puno cista na dojci, da imam 4 čvora na štitnoj žlezi, da imam narušeno zdravlje, ne znam da sam baš sad životno ugrožena, ali narušeno zdravstveno stanje. Ostavit ću vam dole linkove da možete da pogledate šta se sve sa mnom dešavalo, ko ne zna. I ja sam u potrazi za pravim proizvodom kako bi očistila svoj organizam od toksina i obnovila limfocite, jer je to meni tako dobro saznanje koje sam dobila od doktora da ja sam prezahvalna i presrećna. Pila sam neke proizvode koji su za čišćenje, ne znam da li su nešto uradili ili nisu, a onda sasvim slučajno sam saznala za proizvode, neću o njima mnogo pričati, ali verujte mi na reč, pijem ih, ja sam sada zadovoljna, prezadovoljna, puna energije, snage, puna elana za posao, za sve. Žene, kada ste zdrave, onda sve je drugačije. Moje to neko zdravstveno stanje čestog umora, teško sam se budila, trebalo mi je mnogo sna. Ja sam u jednom periodu, kada sam već ušla malo u neki klimaks, spavala po 15 sati. Možete misliti mene kada ustanem posle 15 sati spavanja, nije mi ni do čega. Sve to utiče i na brak, i na život, i na odnos sa prijateljima, sa mužem. Sve to ima veze. Kada ste umorne, znajte, to je alarm. Nešto se dešava. Kada ste nezadovoljne hronično, to je već depresija, nešto se dešava. I za sve to je krivo, tanko i debelo crevo koje je puno toksina. Imam puno prijateljica alergiju koje imaju, rešile su problem sa ovim o čemu ja pričam. Ja sam počela da pijem 2 preparata, prvo jedan preparat koji sam pila jedno mesec dana, pa sam posle uvela drugi preparat. U pitanju su pravi preparati sibirskog zdravlja koje mi je pomoglo da budem zdrava. Zašto sibirsko zdravlje? Zato što su biljke sa Sibira koje ne mogu da se mere sa bilo čim što možete kupiti u apoteci. To su kao da pijete biljke, znači ne pijete ništa što je veštačko, nikakvu hemikaliju, nikakve boje, ništa. Ovo je priroda, ovo su ruski naučnici napravili
tako dobro mislili o svemu, da se dobro usvoji taj suplement, da dobro uradi, da mogu da ga piju ljudi koji su na hemoterapiji, da mogu da ga piju deca. Znači, apsolutno jedan bezbedan proizvod koji će vam samo pomoći, ne odmoći. Ostavit ću vam dole linkove, ta 2 proizvoda koja sam ja koristila i sa kojima sam prezadovoljna i bez kojih ja više neću sigurno biti. 2 put godišnje ću koristiti to. Očistila sam moje tanko i debelo crevo, dobila sam odmah kroz 3-4 dana tako dobru energiju, tako se dobro osjećam. I tačno, ja sad pošto imam saznanje o tim limfocitima, ja tačno zamišljam moje limfocite kako idu po telu, onako celi, zdravi, čitavi, kao ova jedna šibica koju sam vam pokazala. I onda, kada sve to saberemo i oduzmemo, da, a to sam htela da vam kažem, taj prvi proizvod, to su vlakna, pektini, miks tih nekih svih dobrih biljaka koje će crevo očistiti, a posle sam pila taj neki set od 3 tablete koji će još dokusuriti. Očistit će, znači, bukvalno na ćelijskom nivou vaš organizam. Neće čistiti taj drugi set samo creva, nego na ćelijskom nivou i meka tkiva, i žene ako su u menopauzi, ako im je ostala neka krv, i bukvalno sinuse, sekrete, sve će očistiti ta 2 proizvoda o kojima sam pričala. Ali prvo se pije taj jedan Pure Life, to će vam dole biti link, možete direktno preko tog linka poručiti i jedan i drugi proizvod. Volela bi da pomognete i drugim ženama, drugim muškarcima koji se osjećaju loše, a ne znaju šta im je. Neka samo probaju ovaj antiparazitski program, jer je stvarno ključ zdravlja. I onda dolazimo do onog jednog zaključka zašto su ljudi u Auschwitzu bili dugovečni. Prvo i osnovno, nisu imali hranu, nisu imali s čim da opterete creva, tanko i debelo, nisu imali pljeskavice, nisu imali svašta nešto što mi konzumiramo, Coca-Cola i tako. Znači, creva im nisu bila zagađena, imali su jako malo hrane, znači bili su, hteli ne hteli, na autofagiji. Ono što su jeli su neki bajat hleb od nekog tamo brašna, nije bilo belo, ali je sigurno to brašno bilo puno vlakana, što im je pomoglo da ta vlakna srede ta creva, i konstantno su bili na adrenalinu. Šta hoću da vam kažem? Ne kažem da stres pomaže da vi budete dugovečni. Ne mogu to da kažem, ali adrenalin je bio u njima stalno probuđen. Čista creva. Hoću da kažem da je moj neki zaključak da ipak stres nas ne ubija. Nas ubija odnos prema stresu. Ako ima puno ljudi, prva sam ja ta, kada sam u problemu, ja bi pojela mačku u vreći. Znači, neću da kažem ćebe masno, mačku bi pojela. Ja ne znam šta je dosta hrani, i to najgoroj mogućoj. Kad sam pod stresom, ima ljudi koji su pod stresom i ne da im se ništa. Ja sam drugi tip i pretpostavljam da većina gojaznih ljudi jedu kada su pod stresom. To je ono što nas ubija. Sam stres, kako kažu stari ljudi, što te ne ubi, to te ojača. Tako da taj adrenalin je, ja mislim, njima pomogao da im se stalno obnavljaju limfociti, imali su zdrava creva, limfociti nisu imali puno posla u njihovom organizmu, i onda kasnije ako bi se neko i razboleo, ta bolest bi brzo prošla. Zato su oni doživeli 100 godina, bili zdravi. Najvažnija je stvar u tome da vi budete dugovečni i da imate 75-80 godina, ali da budete pokretni, da budete zdravi, da budete od koristi, da čuvate vaše unučiće, da budete dobra komšinica, da pravite deci kiflice u svom dvorištu. Znači, da budete od koristi. Budite zdravi, stvarno budite zdravi, shvatite ovo kao jednu priču koja je vrlo ozbiljna. Ovo nisam ja izmislila, ovo sam ja dobila saznanje od jednog velikog doktora i samo vama prenosim to znanje.
Srećna sam što sam poslušala to njegovo izlaganje, što sam saznala neke druge stvari, što sam počela da primenjujem i osjećam se fantastično. Delite saznanje, delite, budite od koristi, pomozite nekom drugom i to sam čula na tom predavanju. Vi možete pomoći drugom samo ako imate i ako imate znanje. Znači, znanje je najvažnije jer jedino tako možete nekom drugom pomoći. Podelite moj video na društvenim mrežama, možda pomognemo, neka pomognemo jednoj osobi. Ako hoćete da vi primenite ovo što sam ja, to nije ne znam koliko, to treba da radite 2 put godišnje, to nije neka cifra, ja mislim da je to sve zajedno sa tim prvim lekom, pa taj drugi možda oko 6.500–7.000. Znači, to nije neki novac koji će vam, verujte, doći ćete u situaciju da ćete da me blagosiljate kada budete osetili kakav osjećaj imate nakon toga. Kako se osjećate jako, zdravo, korisno, moćno, sa energijom, sa elanom, budit ćete se lakše, nećete imati alergije, nećete, to su samo neke male stvari, a zamislite neko ko je stvarno bolestan. Verujte, obnovite svoje limfocite, pomoći ću vam, ostavljam vam dole link gde možete sami, ako ne možete sami, nađite me na Facebooku, možete me naći na Instagramu, mogu vam pomoći u odabiru, ja sam sada ušla u temu skroz, tako da imam saznanja koja će vam pomoći kako da zajedno prebrodimo sve vaše probleme, ja sam svoje prebrodila i sad sam